Naša preškolska ustanova Čika Jova Zmaj slavi 99 godina postojanja i rada. Preko cele godine Čika Jova Zmaj inače je naš omiljeni pesnik i mi veoma rado i mi volimo i vaspitači i deca vole znači pesmice o Čika Jovi, ali sad smo naročito pripremili neki program kako bi obeležili dan ustanove. Inače smo veoma ponosni zato što nosimo ime jednog ovo pesnika kao što je Čika Jova Zmaj i znači deca su srećna, dolaze vesela, vole da pevaju njegove pesmice i raduju se znači. Generacije i generacije su prošle kroz vrtić i ja sam takođe i na to ponosna jer smo od ministarstva, oni su prepoznali znači naš rad i od ministarstva smo ocenjeni najvišom ocenom. Ali na kraju to je naša dužnost, mislim da je poziv vaspitača veoma human i mislim da je naša dužnost da se bavimo decom, da deca dolaze srećna, vesela, na opšte zadovoljstvo i nas i roditelja.